A ja ću na kraju onda. Pa ja apsolutno smatram da apsolutno nema veze nikakve što je Ana vođa, mislim, za Boga. Imali smo muškarce i ne, gore. Imali smo muškarce, imali smo ko je bio Tanja, ko je sve bio, ne mogu ni da se setim, ali to je sve otprilike tu, gore, dole. Ove, apsolutno, znači, nema veze sa Anom. Ona je odredila zadatke, sve što se dešavalo, znači, ono što smo hteli, ko je hteo šta da radi, opet po svom nakođenju, da li je hteo da radi, da li nije, to nikakve nema veze. Vane, Goro, šta? Poželjujem, kad sam bilo dođe, da sam ja kriv što nije ništa od zadataka, što je nesvijest. Da, ti si bio kriv, zato što nisi hteo da organizaš, i sada nije kriv, zato što si ti raspuštao, alo, zato što si raspuštao sastanak, nisi hteo, verujem, ja jako verujem, izvini, ja jako verujem u ono što pričam, i ono što sam tebi reka, pa ti ne moraš da veruš, ko si ti, pa mene boli u moju, ko si ti, pa ko si ti, pika vas jedan, ti si jedan najopičiji mali, jedno malo ništavilo, jedan pika vas, koji si, sram tebe bilo, sram tebe bilo, čao ti, ništavilo jedno, ko si ti da ti meni ne kažeš, pre svega sam, u tvojim godinama ću biti te, pa ja sam u tvojim godinama imala i stari karijeru i sve, i jeste, znaš ko je radio tu pesmu, Saša Popović u Banderu, nemaš pojma, pojma, i zaradila mnogo, mnogo para, ostvarila, mnoge prijatelje upoznala, ko su redanje krivi vođa, mnogo prijatelja, obišla ceo svijet za to pesmu, nije razmotivi se vođa, nije razmotivi se vođa. Do kraja svoje karijere, da još jednom imam sličnu pesmu kao što je Daću, Daću, kao što je Odlično pet, kao što je Srce puno baruta, ništavilo jedno što imaš ti. Tako je. Hvališ se tu sa nečim, titiš se tuđim perjem. Tako je. A pojma nemaš, svi ti se smeju. U pravu si. Svi ti se smeju. Ko tome su pravi? Naravno da. Da, da su pravi. Da, tako je. I stojim, da, tako je. Bravo. I stojim iza toga da si bio nikakav... Ja imam pravo da pričam što ja hoću, molim lepo, ja znam i čo, ja se tebi ne mešam. Znači, pusti ti mene, ja pričam što ja hoću. Znači, on je raspuštao, hoću njemu da odgovorim, raspuštao je, sastanak nije dobro, nije hteo ni da se potrudi, da podeli zadatke, eto, zato je bio užasan vođa. U odnosu na Anu, mene ne zanima, ja pričam ljudima, i mene zaboli dupe za sve vas, izađite napolje ako nećete da slušate, ja pričam ljudima koji nas gledaju. Za zadatke. Znači, u odnosu na Anu pričam, Ana apsolutno nije ništa apsolutno kriva, ona je podelila zadatke kao što sam rekla, krivi smo svi, svako za sebe. Ko je hteo ja, kad hoću nešto da radim, ja radim to ne zbog Ane, ne zbog Janka i Marka, radim zbog sebe. Pa ja upravo to kažem. Isključivo, i nemojte to govoriti. Radio sam ovo, znaš, za tobom, za ovim, za... Ne, ko šta radi, radi samo, isključivo, samo zbog sebe. I to je to. Molim, što se tiče... Ti se prijavio da radiš ovaj zadatak. Što ti se radi, da ga neki zadatak... Zato što to govori kurac. Neki zadatak, to piši kurac. Kuća, alo, Miljane, molim te, ja tebi ne slušam. Ali ovo nije prvi put da mi pošto ne slušam zadatak. Ničeo, ja tebi ne slušam. Ja tebi ne slušam. Alo, ja nisam završila. Znači, kuća je u takvom neredu, takvom kakvom je. Ništa nije bila bolja ni prošle nedelje, ni pretprošle, a niti će biti naredni.